Dobrodano, samo najgrano. Dobrodano, ja dušo, samo sedela sam u nekim kafanama koje promovišu neke jasne ideologije i nekad sam se u njima osjećala malo neprijatno. Ovde mi nije neprijatno. Iskreno mi nije toliko važna ideologija, ali svakako je interijer, ja mislim, jedinstven za jednu kafanu u ovom gradu. Zaista nikad nisam ni bila u ovakvom prostoru i dosta često sedim i posle par pića gledam čega se ovdje zapravo ima, preko diploma, slika, zastava. Dve do tri, četiri, neki je. Na prošloj žurci smo upoznali, znači ono, 5-6 Turčina pored nas sede bukvalno u kafani, ili veriš, učili smo Turčina da igra kolo, brate, šta se kaže? Baš smo bili ovdje u ovom delu, kao da smo bili svi zajedno, to stvarno je bila atmosfera, ono, naš, ceo ovaj deo kao da smo zajedno došli na žurku. Opuštenija atmosfera nego bilo koju kafaniju koju smo sad imali. Kaže juče Matija Bečković, bit će heroj ko kaže ja drugom dobar dan. Znači, pretvorili smo se u sebe, u telefone, u igrice. Niko se nikom ni udvara više. Više se ja ovako u ovim godinama udvaram ženama, ne znam, u igre, igrice. Piće Bogova nije biljak, piće Bogova je šljiva, šumadijska šljiva. A Bogov za time ide kleka i orahovača. To jasno treba da se... To je onaj, što bi, ajde tako laički da kažem, onaj kod gde znaš da si siguran da uživaš i da se lepo provedeš i da se opustiš. Mislim da nema veze s komunizmom, pa ko je bio član Saveza komunista? Mi nismo sigurni. Naravno da ti ako nakracaš lokal gomilom malte ne muzijskih eksponata, da ćeš ti imati određen profit jer će ljudi voliti da dođe te pogledaju. Viš ako imaš dobru klopu, viš ako su cene korektne, viš ako je osoblje, ljubazno, ti će dođeš ponovno. Treba ostati duže da bi se pročitalo, ja mislim. Glavni štab omladinskih radnih brigada na bla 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 odliku. Kažnjava sa, ne znam, ne vidim. Kažnjava se, treća lička, bla bla bla, okej. Okay. Dovoljno. Pa kapiram da ima svega, znači možda neko sedi jer mu je blizu i dobra je hrana i tu se skupljaju komšije, a možda neko sedi baš jer se slaže sa tom ideologijom, verujem. Baš mi briga za to, iskreno, nama je lepo ovdje, prijatna atmosfera, tako da, ono, ne znam, svidio nam se taj stil od prve godine kad smo ušli ovdje prvi put, tako da, ono, ništa, našto nismo ni preterano razmatrali. Da. A Korčagin kao Korčagin je brend koji funkcioniš ovako već dugo godina i bilo bi stvarno sudo da mi sada poskidamo sve ove knjige i bilo šta drugo zarad nekih političkih poena, to nama nije cilj, nama je cilj kvalitetna usluga, kvalitetna hrana i dobar provoz. I vidjelo što bliže stvaranje nove Jugoslavije. A ja moram da priznam da sam zapravo čula za ime kafane i znala sam da ta kafana postoji, ali nisam znala tačno gde se nalazi. I mi smo pošli sad kao tu nešto da pojedemo i videli smo ovaj natpis
služe se jela iz zemalja koje nisu priznale Kosovo i bili u fazonu šta je ovo, onda smo skontali šta je i kao, ok, ajde moramo ovde da uđemo. Jer mi je sam taj natpis delovao kao, ono, moram da vidim kako to mesto izgleda koje odmah od starta šalje tu poruku. Ovaj, a onda u stvari kad smo ušli, sam pomislila, aha, znači ovo je neki kao to, Jugoslavija, Tito, komunizam, ne znam šta, onda, onda kako vidim neke različite stvari tanjirom za Kosovo, lumpovali više od Anera, Josip Broz primio štafetu, vidiš da je to nekako, to su to neke pomešane ideologije. Koje verovatno sve idu iz jednog istog ključa, ali moram priznati da mi nije najjasniji koji je ključ. Koliko god mi voleli da mislimo drugačije, jedna od najbitnijih stvari jeste ugostitelj. Da se ljudi osjećaju dobro, da dobro klopaju, da dobro popiju, da bude ljubazno kulturno osoblje, da postoje određena pravila igre što se tiče ponašanja u kafani, u restoranu, što je već, i da je tu neminovno jedan realan deo je profit. Po koji smo mi stradali poslije, da smo učili neku istoriju koja nije odgovarala istoriji. Je bilo jednostavno sve nametnuto. Iako je bilo nametnuto u tom sistemu, nismo morao mnogo da razmišljaš, imao crvenu petokraku, maramu, sled, Tita, a prosto mi nismo znali za nešto drugo i onda nam je tako bilo lijepo. E sad, to znači ima tu tih detalja, a ova kafana je to personifikacija svega toga. U smislu emocije, nostalgije, tipa je, evo te, ovo je bilo kad sam bio klinac, znaš, ne znam, vidim grb SFRJ, u toj zemlji sam rođen, ili šta ja znam, šlem tamo stoji, koji su nosili neke vatrogasce. Znaš, ono što ti ono probudi kao sliku, ne znam, tu sam neke slike video koje sam već i zaboravio. A te, vratite ono staro, prosto neke vremena. Ne znam sad ni šta, tipa neki autor, koji nema na ulicama već 30 godina, ko vidi ga, znaš, to. I u tom fazonu, ne, ovo, kažem ti za etiologiju, ne, mislim da nikog ovde to ne zanima. Ali atmosfera fenomenalna, uveče videla si, nema šta ti gleda. Kad smo kod stoljaka i mladi bi mogli nešto da kažu o tome, evo ono zna koliko ja volim kafanu, cenim po tome ako je karirani stoljak, to mi je prava kafana, tako da eto, kafani, pozdrav, eto. Ne može. Se vidi? Da. Bože, koliko se osjećam kao otac, vi ne razumijete. Što? Moj otac stavno mene vodi na lopak. Deluje mi kao ulazak u neki nečiji svet koji mi je nepoznat, ali je s druge strane i vrlo zanimljiv. Ali pazi, molim te, onda se pojavi reklama Heineken sa petokrakom koji lepo sveti, ali petokraka je bitna. Negde znam za kafanu i šta rade i koja im je nekakva premisa u smislu... A koje? Koje? Negde oni da se držimo zajedno. Nekako je meni ovo više mi je pokret nesvrstanih nego što je Tito, Juga, Srbija, ne znam ja šta. Kako čovjek da kaže nešto super, pa kad dođe ovdje popije 10 rakije i ne plati ništa? Kako može kaže nešto čovjek?
Ne, sigurno je drugačije kad neko stariji dođe ovdje koji žive u tom periodu i onda, da, da, da. Jer dosta čujemo onako od starijih i od baka i od deka, to je bilo najbolje vreme, najbolje se živjelo, sigurno je njima drugačiji dojam kad dođu ovdje. Pa znate kako, posle moje, kad kažem, kolegija iz Kraljeva.